provođenje vakcine, najaktualna vakcina, vakcine, to radio on je 46 izvršiti, nema ga opredisao se, a on nije mi se javio, on je bila predao usta ga je, on je završio predao. Aleksa, a ja dolazim samo da radim sve vrijeme. Dobro.
готовий, стрій. До зоричі до зоричі на раді. Ставиш